Jedva čekam, samo da bude hrabar. Sviđa mi se ova tvoja čarolija. Mislim da ti se više sviđa odgovor. Kažu da je to zbog toga jer je njihova čarolija nestala u posljednjoj ovoj. Moram odgovor da krenem. Hej, gde mi ja? Osjetiš je opasnost koja se bliži. Dve najbolje drugarice krenuše na sever. Ne sluteći kako ih avantura čeka. Samo da obavistimo cijelo kraljevstvo. A to je posao za Rošku. Severno kraljevstvo pogodila strašna oluja. Zagrljaju tame, mraza i ledenog vetra. Naša čarolija je nestala. Zbog vanrednog stanja ne mogu da vas ugostim za novu godinu, ali se nadam da ćemo se videti na proleć. Vaš deka zimo. A kako izgleda ta vešica, si li je video? Moli Boga da me saznaš, ne postoji ništa opasnije. U stvari postoji zla maćeha. Pa da li ćemo mi da se rasnemo tu zlu maćehu? Pa postoji samo jedan način da to saznamo. Idemo! Se ne polomi, imaš veliku glavu. Sljedeća zagonetka glasi: ako izgovoriš moje ime, više me neće biti. Šta sam ja? Znam, vi ste kralj! Pa ne. Šta ne, nisi kralj? Pa ne, jesam kralj, nego... Hoćete da kažete da vi niste kralj? Ne. Pa čekajte, sad ste rekli niste. Ne, jesam, a ne. Pobednik ovogodišnjeg maskebala, Beba Roga! Da vidimo kako ona planira da upotrebi bili prah i šta je njena najveća želja. Nedavno su mi drugari javili da je Severno kraljevstvo u opasnosti. Moja želja je da oni nađu čaroliju uz pomoć ove bočice. Izgleda da je u nekim od nas smešteno veliko srce. Vaša želja je za mene zapas. Učinite nešto prokoriću slavača, a tu ti razmišljam, ne mogu više vremena! Ne znam ja! Ja opet ti znaš! Šta se desilo sa mojom slikakom? Ma bit će ona dobra, samo nam treba malo... Artemisija. I što si bila istrajna u nameri da nam vratiš nazad. A ovo je princeza Helena. Pa polako zaključujem da jesam. Drugari, mislim da je ovo jedinstvena prilika da vam se odužim. Onda šta čekam? Yeah! Thank you.
Ja bih zamolio naše mlade glumce, talentovane, da se vrate na svoje pozicije. Sada vas očekuje jedan mali programčić, gde ćemo dodeliti neke zahvalnice i neke Oscare za uloge. Zvolite. Ona ne bi bila toliko lepa da nije bilo ovih ovde mališana u prvim redovima iz osnovne škole Dragan Marinković Adrane. Jedan aplauz. Su podržali naši kraljevački glumci, podržni glumci i time pružili nevjerojatnu podršku ovim mališanima, a to su Bilja Dalić, iz Indije da bi odgledao ovu premijeru sad. Koji su baš zapeli i potrudili se da pomognu ovom projektu, spremili smo i neke zahvalnice. Srednjovekovne prostorije Krstograda za potrebe snimanja dečjih filma Dobra bila ukradena čarolija. Gostoljubivu su otvorili Željko Košan i Nataša Bogdanović. Bronzana zahvalnica, zbog toga što je kapije starog rimskog grada Rajanovac nesebično otključao Slobodan Mihajlović i time pružio ogromnu podršku snimanju filma Dobra vila ukradena čarolija. Zlatni svetionik Srbije mu dodeljuje bronzanu zahvalnicu. I na minus 20 stepeni, kao što ste videli pored one reke Ribnice, i na plus 40, konstantnu tehničku, drugarsku i vitešku podršku u filmu Dobra vila ukradena čarolija pružila je sve podružina Sveti knez Lazar, predvođena Igorom Lazićem. Film Dobra vila ukradena čarolija bude lepši i bolji za mnogo osmeha i radosti. Pobrinuli su se naši drugari iz osnovne škole Dragan Marinković Adrane, prvođenje u Kutilosti Vlatko Palić. Za ogromno razumevanje i nesebičnu podršku deci Kraljeva u filmu Dobra bila ukradena čarolija, Zlatni svetionik Srbije dodeljuje zlatnu zahvalnicu Nebojši Dugaliću. Hvala puno gospodinu Nebojši Dugaliću, on večeras nije sa nama, nažalost, ali možda ćemo mu preneti malo pozdrav i aplauza. Igora Đuričića, ako može samo da dođe, pošto ću vam posle njemu to da predam, hvala puno. Imamo zlatne svetionike za najbolje uloge. Za najšarmantnije glumca u filmu Dobra vila ukradena čarolija, Zlatni svetionik Srbije dodeljuje nagradu Nikoli Jovanoviću za ulogu Mračne senke. Zlatni svetionik za najšarmantniju glumicu u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Hana Bilalović za ulogu Helene. Čestitam, izvolite. Hvala svima što ste došli večeras da pogledate ovaj naš projekat. Zlatni svetionik za najsimpatičnije glumce u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja
Nikola Milićević za ulogu iz Mocka. On voli malo to na drugi način. Izvolite. Koliko je ovo čast, ovo se reči, ne može opisati. Neki od najlepših emocija sam stvarno doživio proteklih 2,5 godine sa ovim našim nadređenim glumcima. Ja ne mogu da vam opišem kakva je to dečija radost kad ih pozovete u neki projekat, kakva je to sreća, koliko roditelji su srećni zbog toga i drugari i svi. Ja se nadam da ćemo nastaviti sa radom i da još više promovišemo ovu našu dečicu iz Kraljeva. Zlatni svetionik za najsimpatičniju glumicu u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Azra Bilalović za ulogu Dobre vile. Čestitamo. Zahvalni smo što ste došli i nadam se da vam se svidio film. Zlatni svetionik za najhrabrijeg glumca u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Marko Jovanović za ulogu Marka. Čestitam. Ili ovde da pogledate film Dobra vila ukradena čarolija. Zlatni svetionik za najhrabriju glumicu u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Ksenija Milosavljević za ulogu čarolije. Ovo su neki poplačici. Zlatni svetionik za najtalentovaniju glumicu u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Sofija Stojanović. Hvala vam. Zlatni svetionik za najtalentovaniji glumca u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Luka Radović. Hvala svima, ali reči su suvišne, stvarno. Ostaje onaj glavni, najbitniji. Zlatni svetionik za najzahtevniju i najbolje izvedenu glumu u filmu Dobra vila ukradena čarolija osvaja Vesna Pajović Tigrica za ulogu Beba Roge. Učestvovati. I vidimo se u možda drugom delu Dobre vile.